Pisci za decu znaju da moraju biti dostojni njihove pažnje, a deca su danas svojom pažnjom nagradila Dejana Aleksića i Branka Stevanovića, naše najbolje pisce, dobitnike brojnih nagrada i priznanja za doprinos savremenom izrazu u književnosti za decu. Interaktivne radionice u vrtiću Neven i u biblioteci Bora Stanković deca su ocenila kao uspešnu misiju popularizacije knjige i čitanja. Pa dobro je bilo i slikali smo se sa piscom i igrali smo se malo, čitali smo priče. Meni se najviše svidjela priča o kraljeviću Marku. Meni se baš sviđa i htio bih ponovo da prisustvujem ovome i ja baš volim da pišem poeziju. Kući sam napisao baš puno pesama. I evo, odabrao sam ovu i donao sam je. Meni je ovo bilo jako zanimljiv šou, smejali smo se, družili, bilo je jako lepo. Jedva čekam sljedeći put da se ovo ponovi, da se družimo i tako. Naučili smo da ne lažemo, da ne trebamo da brzgamo nešto, da ne trebamo da budemo zli. Dejan Aleksić i Branko Stevanović nisu prvi put u Vranju, ali kako kažu, uvek se iznova iznenade dečijim interesovanjima i organizacijom Svetosavske nedelje. Iz tih neposrednih susreta ja izvlačim vrlo važne iskustva. Ne možete biti stvaralac koji je zatvoren u sobu, koji stvara bez kontakta, bez živog kontakta sa svojom publikom. Eto i prilike da se u Vranju već drugi ili treći put družim sa decom u okviru ove divne manifestacije koja već ima jednu ozbiljnu tradiciju, Svetosavska nedelja, na poziv biblioteke. Vrlo dobro je bilo organizovano, obišao sam tri škole. Bilo bi jako lepo da je više ovakvih programa. Vranje na zaista jedan dostojanstven način svake godine obeležava Svetosavsku nedelju i ovo je sredina u kojoj se i rađaju veliki pisci i odvijaju važne kulturne stvari i manifestacije. Veoma je važno da deca upoznaju pisce. Živa reč se ne može ničim nadoknaditi. Priče o drugarstvu, poštenju, porodici, brzalice, pitalice i još mnogo tajni o stihu i rimi podelila su deca sa svojim omiljenim piscima sa željom da se ovakve radionice organizuju što češće.